Evo, ne bi ljudi Bog da ti propasti. dođeš ovde u zatvor, znaš šta bi tebi uradili na veće? Tebe bi silovali odmah. Mene. Odmah bi, jer lijep si, zgodan si, ta frizurica, zubi, onaj osmije. Ti Nemoj, bi prvu nemoj, noć Hacu. išao da ti šiju guscu. Ne, Vjeruj, ne. brate. Ma kako? Vjeruj mi, znači tebe bi silovali, automatski bi tebe silovali. Pa ništa, onda bi mogao nekog odrubijati ja tamo još dodatno. Pa brate, džaba kad oni uđu izjebu te, nema tebe. Izjebu, Nema. izjebu, hvala, a ja ne... Kako? Ej, ne, ne pitaš se tu ti, ba. Ej, Tu... jesi bi... Evo, ne bi Bog da ti dođeš ovde u zatvor, znaš šta bi tebi uradili na veće? Tebe bi silovali odmah. Mene. Odmah bi, jer lijep si, zgodan si, ta frizurica, zubi, onaj osmije. Ti Nemoj, bi prvu nemoj, noć Hacu. išao da ti šiju guscu. Ne, Vjeruj, ne. brate. Ma kako? Vjeruj mi, znači tebe bi silovali, automatski bi tebe silovali. Pa ništa, onda bi mogao nekog odrubijati ja tamo još dodatno. Pa brate, džaba kad oni uđu izjebu te, nema tebe. Izjebu, Nema. izjebu, hvala, a ja Kaznu. ne... Kako? Ej, ne pitaš se tu ti, ba. Ej, Tu... jesi, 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 jesi.